nešto možda malo kasnimo sa tim, sezona jeste u jeku, ali smo želeli da se još jednom vidimo da provedemo jeste u dobroj kondiciji sportskoj i svakoj drugoj, da vam učimo ugovore koji će nadam se i u narednom periodu omogućiti da postižete i bolje rezultate nego do sada i naravno trenerima da čestitamo na dosadašnjem usavršavanju, jer je bilo izveštaj iz prošle godine gde smo videli da stvari funkcionišu i da se ponadamo da ćemo i u 2013. dobiti još dosta trenera sa višim licencama, trenera koji će se uspešno baviti u svojim klubovima, pre svega odlukom. Nešto je došlo do malih izmjena o funkcionisanju ovog našeg sistema finansiranja. Predsednik će danas uručiti ugovor Sportskom savezu Pirot i predsedniku Saši Jovanoviću, a Sportski savez će sa svim trenerima potpisati ugovor i prinositi sredstva za finansiranje trenera.